koje svaka lokalna samouprava, pa prema tome i grad Užice je na svojoj sednici gradskog veća doneo odluku da određenim finansijskim sredstvima iz budžeta grada ćemo podržati čitavu ovu akciju, odnosno ovaj sporazum. Pristupanje ovom sporazumu je dobrovoljan. Svakog trenutka, ukoliko se iz nekog razloga proceni da to više nije način delovanja, odnosno iz nekog razloga, znači mi možemo istupiti iz tog sporazuma, ali u svakom slučaju na nama je da ovim opredeljenim sredstvima i opredeljenim sredstvima i svake lokalne samouprave i zajednički, znači, delujemo da sprečimo sve moguće rizike za elementarne nepogode. Sredstva koje su opredeljena u gradskom budžetu će proći, znači, kroz rebalans. To je za ovu godinu negde oko 1,5 milion dinara kojim smo mi dužni da kroz mesečne rate, odnosno mesečne obaveze plaćamo, usmeravamo u stvari ka toj jedinstvenoj, centralizovanoj instituciji. Prvenstveno se, znači, mora delovati na sve one rizike da ne dođe uopšte do takvih katastrofa. Plan aktivnosti se očekuje da ćemo napraviti u narednih 2 meseca.